kad je Teta Irović? 5. april. Znači, Gana ja idem tamo. Ti Gana? Neću ići. Što nećeš ići? Neću ići. Ti voliš slušati Teta Irović? Pa neću ići. Hoćeš ići, Gana? Nemoj se sad da moram zvati tvoju mamu. Ma hoćeš, ti ću sad zvat moju mamu. Hoću zvati mamu da kažem da nećeš da se ono družiš. Ja ti izvedim za 1. april, 5. aprila. Pa ti sam sebe izvedi. A? Pa izvedi sam sebe. Neću idem s tobom. Neću ići. Hoćeš ići? Neću. Koji još to, onaj gdje su mi bili prošli? Onaj sto gdje si bio, gdje je to? Teatr. Teatru, ja sam sto, imam doj malo niže, da mogu pustiti live, razumiješ, na Pa sve. nemamo niže, a ne isto. A znači, Gana ne odlučuju bez toga, nego ja odlučujem, idemo na Teta Irović. Ma da, ti pa znaš što ti mene lancima vezat pa vozit? Šta? Ićeš, me priče. Ma da. Što nećeš? Vežeš me lancima i onda me voziš, šta? Bijedi je bio. I ovdje je ubijedi. I ti Miha isto. Ona je prošli petak je rekla da će ići, a šta sad? A? Prošli petak je rekla da će ići, kad se rekla da dolazi. Koliko vas? Ne, 23 eura možda. 23 eura. Ne bi znao šta su rekli. Znači, idemo, nas dvoje, tamo, vidit ćemo još nekoga. Ko ti tamo? Ko ja? Da. Ja idem Rasta. 5. aprila, ja da tamo. Gdje? Dome drugi. Ko klub? Znači, Gana nema, neće to završna priča. Neću ti mene moći. Ideš. Ma idem. Ideš. Ne Pa idem. ideš, rekla idem, Ne znači idem, ideš. ne idem. Ideš, Julia već plače Znači, kartu. Ja smanjim ovu musku kod veta. Znači, Teta Irović 5. aprila u Teatru SM. Idemo svi zajedno Taman, tamo. to, Na žurku. ja, Malo malo. ludilo, brate, ludilo. Mene da ostite na miru ovako, više, A ti ne igraš tamo? Šta ti to briga? po normalno. Idemo neke dnihala.